Ty pijesz mleko? Da. Pošten svijet spava. Ule. Jeste. Ule. Ule. Aj popio mlijeko pa da spavaš. Uka. I aj ujka možda ne spava, ali on radi sad. Ule. Ule. Ule spava. Ule. Spava. Ajde spavaj, bato. Ajde lezi, bato. Šta si se sjeti za ujku? Ajde lezi. Ule. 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 Ja bih on glavu. Jel ti mlijeko? Ne. Ne. Ne stiskaš, hoćeš da prospiš? Jaoj. Gledaj šta si uradio. Mlijeko. Pa prosu si. Ajde, ustani da piješ mlijeko, ajde.